je to bio izuzetan obrok. Šta voliš, a šta ne voliš? Šta vidite? Če. A kuba? Meć. A šta hoću da kuvam ja? Hvala, pišica, hvala, kuk. A je, sad i mleko da plaka ne vredi. Šta ti? Ma cicka gore, vidite. Tu dremaju. I ove rešetke dole mogu da se provuču, tu su bezbedne i tu im je dobro. Mačkama je tu super. Da je gladna. To je jedan čupa Artovo, podržite, subscribeujte, lajkujte, delite, šerujte, tako pomagajte rad ovog kanala. Ova moja bela šarenka se plaši onoga jakoga šarenka, nevaljalog, divljeg, umiljatog, kako hoćete. I sad ne smetamo da preko dana boravi, tako da je posebno hrana. To je moja omiljena cicka, omiljena lepatica, omiljena, sterilisana, izuzetna, jaka, ali neće da se bori, jer je mnogo dobra. Dok Bengalka ume da uzvrati, jutro se uzvratila munjevito, ona me tamo nevaljalom šarenku, kad je prošla pored njega, munjevito ga je par puta šapom udarilo. Što on stao njoj na put, a Bengalka ne trpi nikoga. Svako moće da odgovori, dok je ova dobra, dok je ova dobrica. Eto, ljudi, to je to. To je to, ljudi, a mi idemo dalje, gdje on čupa Arta.